što si lepo napravila ti tu. Ja, donela si ovo, kako se zove, mikrobilje, ali tako? Yes. A koje je ovo? To radi naša jedna koleginica. Pa si od nje uzela? Yes. Baš divno. To je poklonila mi za ovu emisiju. Za emisiju te poklonila, može. Sa nama je prvi put Bojana Rakić, je li tako Bojana? Yes. Dobro nam došla na Instagram profilu. Bolje vas naša. Kako kažeš tamo? Kuvaj lako. Kuvajte ukusno, izgledajte lepo. Kuvajte ukusno, izgledajte lepo. U smislu ne da imamo pločice na stomaku, nego da držimo do sebe. A to? Da, pošto je malo nezgodno baš imati. Pločice, jel? Yes. Pa nije nezgodno za ono ko vežba, za ono ko ne vežba, da. Za nas koji ne vežba. Genetike i svašta, da. Da. E, što nam lepo praviš ti? Pravim svinjski file ili biftek u sosu od crne čokolade, crvenog vina i tu rendam na kraju narandžicu i... Čekaj, čekaj, praviš nam biftek u crnoj čokoladi? Da. Oho! Ovo još nismo imali. Ne. Jel niste? Ne. E, to mi je drago čuti. Ako ne. Niste, stvarno. Ne. Znači, ne. To je bilo baš teško. Stvarno, jeste teško, ali ovo nismo... Jedva čekam da vidim. Hajde, kreni onda. Da krenemo. Da. Dobro. Ti svoju lepu kecenju, lepa ti haljina, ali znam da si htjela i kecenju da staviš. E, da, sada ili posle? Može, taman odmah da se ne bi haljina... Ajde, prvo te pokažem u haljini, ajde, dođi, dođi kad si već obukla. Da ne bude spremila, sad nekako se haljina ni ne vidi. Molim vas. Tako, sad može kecenju tek. Odakle si, Bojana? Iz Apatina. Iz Apatina? Da. Pa evo, pozdrav za Apatin. Pozdrav za sve naše rođake, prijatelje, kumove, za tehničku školu sa domom učenika. Tamo sam išla za kuvara. E, tamo si završila? Da, pozdrav za sve profesore, profesorice. E, to da te pitam, je li ima učenika, je li ima dovoljno zainteresovanih? Pa ima, ali može mnogo više po meni. Ne, zašto meni tu sad nešto nije mi najjasnije? Ili to, ups, ovdje vuče mi. Ajde, stavi da se peču, pa ću onda. Da, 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 da. Znači, stavit ćemo, malo smo stavili ulja, malo mešamo sa maslacem. Malo ulje, malo maslaca, to da ne zagori, jel' tako? Mešamo tako zajedno i ne sme biti na prejakoj vatri da ne izgori i posle pravimo sos. Dobro. Da ne bi bilo. Okej. Zatim? Kad se to znači sjedini, onda dodajemo meso. Onda ide meso? Jeste. Okej. I pored toga ide glavica ovako belog luka koja se preseče. Samo malo da šmekne, što bi se reklo. Da šmekne. A tako stavljaš. Pazite ovo, crna čokolada, beli luk, vino, pomoranđa, meso. Jedva čekam da vidim ovu kombinaciju. Baš sam zaintrigirana. Crna čokolada, inače od šećerne trske, ima visok procenat kakao. Nije opšte slatka. Nije slatka, mogu da probam pre nego što staviš. Zanima me jako. Nije slatka, taman onako kako treba za sosić. Nije jako slatka, ali jeste čokolada. Da. To to. Biće to neka dobra kombinacija. Baš te radujem. Baš te radujem da vidim. Sad ću malo samo da pojačamo da bi se što pre utopilo. Ono što sam htjela da kažem u stvari jeste... To tada ću da začinim. Kako? Znači, samo so i biber, ali više vrsta bibera smo stavili. Ovdje imaš i crveni, i beli, i ovaj crni. Tako je. Dobro. Sa svake strane pomalo. Da ne preterujemo, znači file se iseče i onda se samo utapka rukama. Dobro. Znači ovdje nismo so, jel' tako? Da, da. Možete vi pojačati možda? Ili ja? Nemoj ti da mi persiraš, molim te, nema potrebe. Evo ga. Sad ću to brzo. Sad ću malko morati smanjiti. Da smanjiš. Pošto brzo radi, da. Evo ga. I sad stavljaš meso. Stavimo meso. Mogli smo i još malo za ekipu. I za ekipu, slobodno, samo ti stavi. Gladni su jako. Neka ima, ovdje smo uvek gladni svi. Nema smisla. Nema. Stavi Bojana. Evo, evo, evo. Hvala. Tako. E, onda što sam htjela u stvari da kažem malo pre, pa rekao bolje da pravimo meso, jeste da, da li uopšte mladi ljudi, pa što samo mladi pa i ovi drugi, znaju kolika je pomama, bukvalno, za kuvarima. Meni iskreno nije jasno zašto se tako malo učenika upiše, s obzirom da plate su super. Plate su ljudi bolje nego na televiziji, odmah da vam kažem. Ko je uspešan i trudi se i radi, nema za njega uopšte problema. Pritom, može naći posao odmah. Jest.
ali bukvalno odmah može da bira restoran kom će da radi. Znači, restorani, kafići, klubovi vape bukvalno za kuvarima i nema ih. Tako da ako ne znate... Kod nas ima sad novi smer poslastičarstvo od ove godine, od septembra. Da, što je super stvar. Kako ne? Znači, neverovatno, znači, ja bih evo apelovala na mlade ljudi, ako ne znate gde, šta imate talente za kuvanje, ovako nalazite posao, već dok studirate, bukvalno ćete naći posao po restoranima, gde god poželite, u svakom delu Srbije, a i šire u celom regionu, boga mi. Tako da, eto. Mislim, nikome ne plaća da promovišem, samo kažem činjenično stanje, jer znam, prosto sam okružena stalno. Pa znam. Da pojačamo sada. Ali promenit će se nešto, definitivno. Šta? Mislim da je mnogo lakše kad se hrana sprema kod kuće, pogotovo danas na ovo poskupljenje. Da. Mnogo jednostavnije i praktičnije kad spremiš kod kuće. Aha, nego kad ide po restoranima? To misliš? A lepo i kad odeš u restoran, sve to, ali ne možeš baš svakodnevno i tri puta dnevno. Jeste. Ali moramo da znamo nešto i da spremimo sami. Tako je. Koliko ti imaš godina? 33. 33. Kad si počela da... Kad si završila školu, kuvaš ili si ranije kad si bila mala, tako voljela? Pa od četvrtog razreda osnovne škole, otprilike. O, baš voliš onda? Da. A niko ti porodice nije kuvar? Ne, baš niko. A s kim si ovdje došla? Sa suprugom i sa mojom drugaricom. Dobro nam došli. Suprug, jesi li ti glavni u probanju stvari? Samo mikrofon dodajte. Nažalost, kako nažalost? On stalno kuka. Ona koliko lepo sve sprema. A mi volimo da jedemo i ja i klinci, tako da teško nama. Nadrlja smo načisto. Kritikuje. Kritikujete? Da ne preterujem. Vidi. Jer se brzo ugojimo. Jel? Pa da. A kolika su deca? Osmi i peti raz. O, pa velike su. Veliki, velike dečaci. Pa vi ste baš mladi onda dobili decu. Pa da. Koliko si ti imala? 19 godina. Završila sam srednju školu i... I odmah. Odmah. A ti... Ja sam imao 24. A ti 24, baš mladi čoveče. Pa bravo, a ste uspeli sve, i posao i sve? Jeste, bavimo se mesarstvom, tu imamo i kuvarstvo, tako da je sve usko povezano. Jeste. Pa sjajno, i sve ste stigli? Sve stigli. Ja radim svoje, ona kuva, ja... I uvek imamo još novih ideja da napredujemo. Ti tražiraš samo da se... Pa pomažem uglavnom. I to možete da uradite čak i ako ste i u Apatinu, dakle ne mora sve u Beogradu da se dešava, sve se može kad se hoće, ako se ima volje, eto i uz malu decu i tako, bravo. Stiže se sve. Bravo ljudi, bravo. Samo volja i podrška i to je najvažnije. Tako je, jesi ti podrška i deca? Ja sam i podrška i dugogodišnji prijatelj, tako da... I degustator. I degustator. I ti si dugogodišnji degustator. Dugogodišnji, da. Moram samo da naglasim da je Bojana inače vrlo vesele prirode i da kada god nešto sprema i kada, mislim, da ugosti svakodnevno svoju porodicu i nas goste, koji nje uvek, nakon da kažemo, je jako na maks pojačena muzika, tako da mislim da tu nekako baš dodatno ubaci tu neku ljubav u to spremanje. To znači da baš voli. A inače, moja drugarica peva, tako da taman sve u sklopu, ja spremam, ona peva. Da, i malo dodamo domaći neki liker u glavu. O, pa pazim, mi sad imamo ovdje kuvanje, da molit ćemo tebe za refren nečega što voliš. E, taj liker ćemo samo morati iza sene, to ne smemo ovako izbrojiti. Pa evo, dajte mi vi neku ideju možda. Šta ti voliš? Mislim, pop, rock, narodnjaci? Pa više volim, možda zabavno, ali evo nek bude da dobere kuvarica ili čiški natasa, kako god želiš. Kuvarica, ona je glavna sada ovde, ona je zvezda, da, sada. Šta biraš? Ja da izaberem. Ti da izabereš. Dete da voli Aleksandar Prijović, da li hoćeš možda? Može neka od nje, po izboru. Da li čuješ ovaj zvuk tišine, gde smo došli, ne znam ti ni ime, kao sam za dva, a nekad bili za uvek ti ja, opet sam na isto mesto pala, ceo život dežurna budala, ali jedno znaj kad dođem, patila sam sve da ti mi dođeš. Bravo. Evo, recimo. Sad nešto što ti voliš. Ovo je bilo za kumu prijateljicu. Recimo, ja volim ako baš stranu muziku. I evo, bacit ću, na primjer... I'm so excited and I'm just can't hide it. I don't want to lose control and I think I like it. Bravo!
ti bavim se muzikom, jel da? Da, bavim se muzikom. Ja sam inače iz Apatina, sam ne bi da se prebaci na mene, ali, kad ste već pitali, ali živim u Beogradu već 11 godina i bavim se muzikom. Inače sam vaspitačica i... I to sve? Sve. Svaka pa mi samo sposobne žene, tako se družimo. Vi sposobne iz Apatina. Iz Apatina, da. Apatin je mali grad, ali ima puno sposobnih žena, boga mi, da, nego šta. Svaka čast. Pa kod vas je onda uvek dobar provod. Nego šta? Dobra muzika, ti pesmeš, praviš. Nema tu šta. Pa sad morat ću u Apatin da dođe malo kod vas. Nema druge. Pa nema druge. A muž mi i pecaroš, tako da ako volite ribu. Uuu, i onda, uhu, direkt, prava riba. Riblji, to nam je tradicionalno. Samo mikrofon, aha. Trebali smo jedan paprikač riblji, dobar skuvat. To sljedeći put onda. Kad bude dolazila, sljedeći put može. Može. Sve sa kotlićem. Sve kotlićem i to ti upecao ribu. Pravi paprikač apatinske alaske, da probate, to bi... To pa bi bilo fantastično. Pa što si rekao? Ja to je, obećavam. Dogovoreno. Sljedeći put, ne, ja ću biti... On će da upeca ribu. Ja ih da upecam ribu. Ti upecaš ribu, ja ti penaš. Ja ću ribu. A ja kuvam. Ona kuva. Sve, sve imamo glazbu. Sve nama. Kako rešavamo ovdje, svoje stvari ovdje. Evo, da smo mi pričali, ovo je već sve gotovo. E sad, jel da gasimo ovo ili ne? Trebala bi taj sos ići sada pravi. A gde? U čemu? I u istoj toj masnoći. U istoj masnoći, dobro. Tako je. Evo, izvoli onda. Neću da ugasim, nego nastavi dalje. Šta sad ide? Znači, sad ćemo da dodamo vino. Opa, veselo. Sad ide vino, crno. I čokolada. Tako je. Ovo će biti neki specijalitet. Jel vas zanima da probate? I mene. Kažu vrlo. Vrlo, vrlo. Hoćeš varijeću neko ako ti lakše? Nema veze sada. Kad je frka, sve je dobro. Sve može. Kad je frka, evo ga. Moramo brzo da radimo, da ne gori. Jasno, jasno. Nemam baš ni vremena da tražim. Dobro, dobro. Pa dobro miriše, vrlo zanimljivo da ti kažem. Zanimljiv spojić. Vino i čokolada. E, da, Tamara, bravo, ja nisam ni zaboravila sam. Ja, šta ti ovo ovde? To je poklon za vas. Pa šta ne kažeš, ženo? Ne stižem. Pogledajte šta je donela. To su naši čuveni domaći proizvodi. Sve domaće. Pričaj šta ovde sve imam. Imamo pečenicu, kulen, rolovanu plećku, barenu, imamo kobasicu, čvarke. Bez veštačkih boja, stvarno, ono što kažu na starinski način. Ovo je prava kobasica, ovako je Slavonija bila. Uuu, što je dobro! Imate ovdje i sira, ovo nismo, posebno sam spremila, zato što... I sir! Da se ne bi topilo, usput nosili smo u frižiderčiću. Pogledajte, ljudi moji, divno. E, sad ćemo da rendamo tu čokoladu. Ajde. Čuju čokoladu mene. Ne, čokoladu. Rendat ćemo. Pomoranđu. Pomoranđu. A ja koja priču kao ajde. Moraju nešto i isesikati. Samo rendaj. Znači, sada rendamo pomoranđu u ovu čokoladu i vinom. Tako je. A ja ću da pokažem, potom sam i krenula prošli put. Instagram profil. Kako si Beše rekla? Kuvajte ukusno, izgledajte lepo. Kuvajte ukusno, izgledajte lepo. I onda, ja bih rekla, ti više voliš slatko. Nego slano. Pa ima tu svašta, da vam to kažem. Iz moj burgerčić mi se sviđa. Još uvek nismo presudili, ali planiram i poslastičarsku školu da završim. Jel planiraš to? Da. Kuvar, mesar, poslastičar, tri u jedan i to je to. Sve. I baš te briga, vozi. Pa gde god završimo. Boga mi, daleko ćeš ti završiti. U, ovo je nešto lepo. Nešto duše letnije više, a hajdemo dalje. A ovo? Čekaj, šta je ovo? Šta ti je ovo? To su kao saksije. Znači, tu imamo mleveni keks i to sam htjela više dekorativno da vidim da li mogu da uspem. I uspela sam. I uspela. Da napravim kao saksiju, da izgleda kao prav. I svi ovi slaniši koji upravo sada pravi, ovo je samo jedan od... Kuvajte lako, izgledajte... Kuvajte ukusno, izgledajte lepo. Kuvajte ukusno, izgledajte lepo. Tako se zove Instagram profil. E, dobro. Sad... Što sad radi, ženo? Ove dekoracije, znači, četka za farbanje. Pogledajte. Ona je puna iznadženja. Znači, da ne bude monotono i dosadno, onda ćemo malo ovako. Kakav lik, kulinarski moler. Pogledaj.
I to da tako izgleda? Tako je. Ovo još nisam videla. Pa u tome jeste poenta. E sad. Znači, ako vam pretekne neka četka od farbanja, vi u čokoladu i vino. Nema dlačica od četke, tako da vodili smo računa o svemu. Da, znam, naravno. Nema šta. E sad ovako ćemo. Malo dodaš više toga, dobro. Da vidimo. Pa preko. Da probamo ovako jedno na drugo da bude dekorativnije. I onda ćemo ovde da dodamo klice. Hajde. Kako je ovo? Ovo je sad sve iz glave u momentu. Pa kako nam bude? Dobro si ti to napravila iz glave. A ovaj pistač, čemu ti on služi? E, to nam je isto dekoracija. I to? Htjela sam da napravim neki kontrast boja. Da ne bude ono sve monotono, pa ćemo malo pistače da pobacamo. Ma pogledaj što si lepo dekorisala sa četkom holešskom. To možete. Evo ga. I kod kuće sve, nema šta. I možemo eventualno da dodamo još malo naranđe da ubijemo tu krošalu, monotoniju. Krošalu ovako, a ona napravi jedan... Da iskoristim ovo što smo... Da je napravio Jamie Oliver, sad bi svi padali u nesvest. Pa stvarno kako je lepo sredila i dokorisala, pogledajte. I to onako uz usput. Onako sve sa tremom i... Jesi imala tremu, ajde sad. Malo jesam i spavala sam jedno 3 sata najviše. Ma nije valjda, joj! Morala sam dosta toga da rešim da bi došla ovde. I ti si isto jadan. 3 sata. 3 sata i ti zbog nje. Budila me celu noć. Budila te celu noć. Muke njegove. On će da me zaspe tu. Ali neće, nije dosadno, tako da. Jadan čovjek, prvo što naši muškarci zbog da se nekad prođu. Ja kuvam, on sedi tu. Ne, ali koliko naša, te sve sad, evo, nije spavao, on zato što nije spavala ni ona. Onda si baš divan muž. Jel jeste? Da. Da ja vam kažem, vredelo je da ne spavamo celu noć zbog ovakve emisije. Jo, bravo! Tako da, odmorit ćemo se. Mi u stvari ne znamo, kad smo ovde stalno zatvoreni, samo radimo ovo naše, kako ljudima pre nego što dođu i kako onda kada odlaze, kakvim utiscima. Da, sve izgleda tako jednostavno, ali ipak je tu jest, dosta truda. Trud, tako je, da i sa vaše strane, i sa njihove, i jest, sa naše. Jeste. To se ne vidi, ali dobro. Još trema ljudi koji dolaze nikad nisu bili na televiziji. Ali to je i draž, je isto... da se malo trudimo. Ne bi bilo ni zanimljivo. Bravo. Da je drugačije. Ja ću sad probati ovo nekako sa strane da ubacim. Šta je rekao, molim te, uzmi mikrofon samo. Šta je dodao Grdan? Muke njegove. Kažem, 5 minuta samo, onda više vi ne trebate, Nataša, onda možete samo da vodim. Mogu da njegove. Ima tremu, kao ne znam šta će reći sad, već vidim da se pukla skroz, ma razvezala se. Kao kod kuće sad. On je meni rekao, pričaj kao kod kuće, onda nemaš problema. Sad će početi da naređuje i ostalo se. I da naređuje. Jel može čovjek da napuste emisiju? I to ti je to onda. Šta reći? Ja jako se osjećam sa tobom, odnosno moj muž bi se osjećao sa tobom. Srećan pa niste njega pove. Inače bi bili u haos. Joj, ovo je genijalno. Evo, ovo vam je cvet Dragoljub koji je inače jestiv, a čak i njegov list, pa ću ja ovako negde staviti sa strane, ja mislim da će to biti okej. Pa ako hoće da pojede meso ili čokoladu, ako hoće Dragoljuba nekje... Ma može, znači vegetarijanci sve u suštini. Ovo je jedan proteinski obrok, generalno samo... A tu ima nešto. Ima i za da vegetarijanci. Iako su vegetarijanci, može. Okej. Može i naranđa. Imamo i naranđe, evo, imamo viška. Ona je šov, majke mi mile. Pa dobro, evo. Jel imamo za vegetarijanci? Imamo sve. Sve sve. Marina ima napravila... Jel oni smeju vegetarijanci vino? E, pitaj Marinu. Marina je spremila i za tebe. I vino. Može to. I luk koji nismo na kraju stavili zbog šmeka. Pošto nisi stavila luk kad si ga izakla. Zaboravila. Nema veze. Možda bi mi neko i zamerio. Možda neko ne voli. Tako da... A inače, gde bi bila stavila? U čokoladu dok se... Ne, nego dok se peče biftek u tom istom... A dok se biftek stava? Da, to je samo bukvalno malo. Malo. Možda i bolje. Bolje. Tako se namestilo da... Čekaj sad ovako. Mnogo stvari sad imamo. Ovo će nam biti, poješćemo, ali mora prvo da se slika. A da bi neko probao pre nego što se slika, sad ćemo ovaj malo bez dekoracije. Njima ne treba dekoracija. Kažu, njima ne treba dekoracija. To. Evo, jeste vi ovo probali? Davno. Evo ga.
Ovako je čoko priručno da nesem tamo nekome. Biće neobično, ali ono, treba malo da se degustira više. Vi želite. Ajde. Ko voli taj sklop, izvolite, ja ću samo malo da maznem. Mene živo zanima ovaj spoj vina, čokolade i mesa. Nema više mesa za mene. Ovdje ću pozadnji da se neće vidjeti na slici da sam ja čapnula. E, tako su mi i catering, da znate. Isto čapali sa strane. Jel? Da, da. Ali radiš i to? Tako da znate, to je ovo, mislim, povremeno za svoje neke prijatelje. Ali kažem, ekipa vaš. Ako vam nešto fali, to su oni krivi. Oni su krivi. Tako je. E, sada je kipo. Jako su gladni. Znate kako im je teško sad kad ovo miriši? Pošto ste vi čapali, sad ću ja da čapam. Vraćam nazad. Ja sam mislila da ću da to da vam podeli, ali... Ču si već rekla da se ono čapali. Sakriva. On je svako svakoga krade. Nema ti tu. Meni je ovo jako. Kažete vi? Ja sad znam da sutra kad se pogledamo u ogledalu, da ću sigurno izgledati mnogo lepše, jer je ovo izuzetno ukusno. Hvala lepo. Dakle, spoj vam ide. Da, meni odlično. A da ti kažem, nije slatko. Lepo si rekla. Znači, ostati se čokolada koja nije slatka, jako je neobično i zanimljivo. Pojela bih. Stvarno bih. Ne bih svaki dan jela, ali bih pojela. Da. Vrlo rado. Može se tu spraviti razne kombinacije, tako da. Baš imate sad ideju, pa kući možete kako... Ne može bilo koja. Pa bez šećera bi trebala da bude. Da. S većim procentom kaka. Da. Ne one mleče preslatke, onda baš ne bi mogla. Ja sam šećerna trska, ta je bijela. Da. Nisam mogla naći neku drugu, ali okej. Ali nije slana, to je najvažnije. Ako hoćete nekog tako da fascinirate i da pokažete kako ste majstor svog zanata, iako možda niste, ali Maja, jeste, vi napravite. Nije teško, ne treba puno vremena. Praktično je. Da, praktično je, kao naša Maja. Iako tako ne izgleda, u tom jeste fora. Koja kaže, kako, da ne znam, kuvajte ukusno i izgledajte lepo. Tako. Hvala. I veliki pozdrav za sve u Apatinu. Ja se malo... Šta je to? Malo trema me malo sad. A šta je sad to? Ovo je zahvalnica. Nadam se da niste dobili da je budem unikat. Ovo nam još niko... Mi smo drugima davali zahvalnice razne, ali niko nama ovakve. To je znak pažnje, poklončić. Zahvalnice emisiji Praktična žena. Šolju. I šolju si nam donela. Ima jedna i za ekipu, mala. I za ekipu zahvalica. Tako je, naravno. Zašto nisi uradila, naravno? To ćemo posle. To je zato što ste ono uzimali sa onoga. Da imate i vi kjecelju kao ja. Ma, samo beloj boji. Znači, sa dva lica. Sa dva lica imam. Ja da budem, da kuvam ukusno, da izgledam lepo. Pa neka si nam donela. Kao što i jeste, u stvari, istine. Hvala, Bojana. Pozdrav za sve. Što bi rekli, klinci, razvalila si. Nadam se.